Ne. A što ćemo u kući da radimo? Da li postoji nešto, dakle, neka bijika, nešto? Prečišćivači koje imaš to, da, ako imaš materijalne mogućnosti za tako nešto, da. Ne preporučujem. Ne, to ništa, ma jok, to možeš baobab da posadiš u stanu, ne vredi ti to ništa. Znaš to? Prečišćivači su skupi za naše prilike i ne može svako da ih priušti. Sad ja da kažem, trebalo bi svaka kuća da ima, pa čemu ja prvi nema. Mislim, šta sad da pričam nekom ako ja sam to sebi nisam priuštio, tako da ne. Možda ako budete radili privatno, privatne prakse. Možda ako pređemo, hoću sutra. Izjavili ste da je država Srbija potpisala sporazum sa Narodnom republikom Kinom o naseljavanju kineskih državljana u našoj zemlji. Koliko je tačna ta informacija? Dakle vam ta informacija? Pa ne znam kako da se da ti kažem, ali evo sad hoćeš novi, top informaciju. Kinezi iz Bora su od jedne naše kompanije naručili 90 kontejnera za stanovanje. Za Bor. Svaki iznajmljuje te kontejnere 100 evra mesečno. Za 100 evra mesečno ti u Boru možeš da platiš stan i da ga iznajmiš. Što bi radili to s kontejnerima? Osim da to bude u krugu fabrike, ali da ne troše mnogo vremena na idem dođem, nego odmah iskoči iz kreveta, odmah u topionici. Pa znaš kako, taj narod koji živi tamo, oni jesu siromašni, ali nisu glupi. I imaju svojih predstavnika koji živi i rade svugde po svetu. Neki žive i neki rade u evropskim metropolama, rade za jako ozbiljne kompanije, advokatske, ove, one, i dođu do nekih papira koji su vrlo zanimljivi. Ja izvor te informacije neću da ti, ne mogu da ti otkrijem, zato što sam čovjek se plaši za svoju bezbednost, bukvalno za svoju ličnu bezbednost. Ali po njegovim rečima, jedan dogovor postoji između navedene države i naše o naseljavanju 1,5 miliona stanovnika od Zrenjanina dole do Negotina. I ispod Negotina još. Dobro, Zrenjanina ih ima. Pa ima i koliko ih ima. Ne bi znali. Pa ne bi znali, ne zna niko. Zna neki zemlje, pa je zna neko. A ne znam oni broj životinja. Da se našalimo malo. Pa evo, ja ću sad da se našalim. To je zaista ružno, čak nije zapravo ni šala, izvinjavam se. Što? Pa evo, ja ću sad da se našalim. Kad izađem iz ovog studija, uhvatit ću prvu mačku, ubit ću i odraću je. Šta će da bude sa mnom? Ti me vidiš, Mirela, i kažeš, ok, ti si stvarno jedna seljačina, ona obična, prijavit ćeš, naravno. I šta će biti sa mnom? Doći će policajac. Vi ćete biti, hvala Bogu. Ali Kinezi ne. Kod Kineza ne, pa šta su neke eksteritorijalne, ne znam, Makao, šta u Zrenjaninu. Ne mogu da uđem, ono, bez auspisa i da zakoni ne važe unutar tih ograda. E pa, da se vratimo ponovo na onu priču o Evropskoj uniji. Jer ti stvarno misliš da će Evropska unija prihvatiti jednu zemlju sa takvim jednim makaom u sebi? Pa neće. Pa o tome se i radi. O tome se i radi. Neće nas nikad primiti. Između ostalog i zbog Kineza. A još što smo mi ovakvi kakvi smo. Ok, možda smo najbolji, pa zato ne žele da nas uzmu, ali zbog Kineza nas sigurno neće.